Vas smo slušali ovih dana, bili ste veoma jasni u porukama. Ja sam se upravo javljao sad u naš program i ono što je vest, ja bih rekao, za sve vas, za sve nas, to je da se radi, jer mi vas potpuno razumemo da osim rada treba stigne i zarada, ali morat ćemo ipak da radimo kako bi mogli da spasimo ovu fabriku. Sad je negde oko 13 časova, čuli ste sve poruke danas, čuli ste i saopštenje. I da li ima neke nove energije u svima vam? To su zadnji pokušaji, jer za svo ovo vreme, ja mislim da nas niko nije ozbiljno shvatio. I ova jučerašnja obustava rada dovela je do toga da nas prvi put ozbiljno shvate i ljudi iz opštine i načelnik okruga. I mi smo danas imali još jedan sastanak u upravnoj zgradi, znači menadžment 1. maja, predstavnici opštine i načelnik okruga. Odlučeno je da se pošalju zahtevi ministarstvu, da se što pre reši situacija 1. maja i nas zaposlenih 1300 radnika. Nastavili smo da radimo da bi poslali neku pozitivnu energiju, da vide da smo mi radnici koji žele da rade. E sad, mi bez para naravno da ne možemo dugo da izdržimo. Ja sam razgovarao malo čas, izvinite, s Slavišom Svilarovom. I on mi je rekao sledeće, druga trećina, vi tražite naravno da vam se izmiri. Šteta je i nažalost vama se to na trećine deli što nema nigde. Neka firma koja je trebala da uplati, da avansira, nije uradila zato što im je bilo sumnjivo sve ovo što se dogodilo. Šta hoću da kažem? Da pokušamo, evo to je neka poruka, mada vi razmišljate svojom glavom, da samo kroz rad stignemo do cilja. Ako nema rada, neće nas razumjeti niko. Upravo zato, to su znači pokušaji da damo šansu još jednom da ova firma opstane. A sad, koliko ćemo mi dugo da istrajemo, vidit ćemo. Bitno je da su najzad shvatili šta želimo i da se što pre reši situacija. Vi ste poslali signal poslednji, ja bih rekao, ovo je zov. Sa druge strane, mnogo toga ne zavisi od vas. Da. Zavisit će pre svega od države. Od države pre svega, mi smo svesni toga. Dobro, vi radite, ima za sada posla, čuli smo, druga smena će raditi. Iskreno, kao bivši prvomajac i Piroćanac koji vas voli i poštuje, jednostavno očekujem da se nastavi da se radi i da kroz rad pokušamo svi zajedno da pobedimo. Očekujemo i mi i da se očuva 1. maj, vi znate od kad datira i da je to sudbina nas 1300 radnika i još ostalih članova porodice. U ostalom i ovaj grad mislim da treba da ima interes da se održi firma. Ja se nadam da nema nekih spoljnih uticaja da neko utiče na vas. Na mene niko. Ne na vas, na radnike. Na radnike, ne. Sigurno ne. Sigurno to je jako bitno da vas puste, da mislite svojom glavom. Ne. I juče je obustava krenula spontano, niko ne stoji iza toga. Tako ste se i danas vratili spontano. Tako, jeste. Bilo je, znači, ljudi su nas iz opštine savjetovali da nastavimo da radimo, ali mi smo ti koji smo odlučili. Kako se zovete? Gordana Pavlov. I vi ste u kojoj brigadi, šta radite? Radim u brigadi za izradu pantalona. Konkretno radimo za Hugo Boss, skala 1.